Pogledajte ljudi koju ja jaknu danas na sebi imam. Eto, onda možete misliti koliko je ledano. I najviše volim ovo vrijeme u gradu zato što nema ljudi, a već tamo oko 10, 11, 12 ih je krcato. Idemo malo u new look pa ću malo prošvrljati, malo pročakulat. Ovo mi se odmah svidi zato što volim ove sad. Dajmo cijenu, 26. Svidla mi se odmah zato što volim ove sad tote bag, kako li se zovu, i volim sad ove svijetle za proliče i stanete se ono dosta unutra, tako da mi je baš zanimljivo. Ljudi, ode uvijek muzika, tako da ću morati upaliti ovaj sover ili nešto. Uglavnom, jako mi je dobro i baš mi dobro ide uspati čokice i volim ovu bež boju. Ne znam baš za kvalitetu, ali nije ni skupa, 26 funti dojzo. Ajmo pogledati još malo pa ću ono upaliti ovaj sover. I gledam tu neke naočale, kostime, ovo mi je skroz ok, lip mi je ovaj narančasti, samo što ja ne volim ove sa debelim naramenicama. Onda naravno maskice sam morala pogledat i torbe, nemam pojma, nije mi se ništa posebno svidilo, ova mi je uživo ok skroz, ali nisam je uzela, nemam pojma. Isto oko 20 i nešto funti i ova je bila oko 20 i nešto funti. Sve u svemu ništa što me pretjerano zainteresiralo. Ove su mi naočale jako lipe. I ova doli torba je skroz lipa za lito. Onda jaketice, ništa, bez veze, prošvrljala i sad idemo dalje. Ova obično mi je skroz ok ovako za svaki dan. Idem i to ovdje onaj moj parfum Imperatrice 3, ili ga još imaju. Evo, čula sam za ovaj 520 da je jako kvalitetan što se tiče zaštite od sunca, ali mogu vam reći da mu je i cijena baš dosta visoka. Sad sam u super dragu. Kakav je ovaj? Ovaj mi isto dobro izgleda. Znači se da vam pokažem šta ima tu kod njih. Evo je tu na Revolutionu. Inače na ovu policu uvijek stave neke zanimljive stvarčice koje su šarene u boji. Tako da uvijek volim pogledati ovu policu, iako nikad ništa ne kupim. A meni treba korektor, ljudi. Može savjet za korektor ukoliko ga ne kupim. Sad. Čekajte, di sam Maybelline, čekaj. Koji je onaj sa spužvicom, evo ovaj. Ovo je dosta popular, ja ga nisam nikad probala, moja sestra ga koristi. Iako se svi žale na ovu spužvicu, i Fit mi je isto popularan dosta. Nisam znala koju ću boju iskreno, zato što nije bila ona Ivory koja se meni sviđa, koja mi se čini da je za mene, ali vidit ću, vraću se kasnije opet. Sad ulazimo u Primark. Da vidimo što tu ima. Ljudi, ova maskara, znači dugo je nisam koristila, kupila sam je neki dan i stvarno je najbolja ikad. Svašta im je novog došlo, što se tiče kozmetike, vidim. Ovo isto baš jako lijepo izgleda. I skraba nema, čini mi se. Evo ga. Od kokosa. Ova mi je trenerčica baš jako lijepo izgleda, odnosno lijep je materijal, baš proljet, baš onako za proliče. Djeluje mi nekako materijal puno bolje od ostalih i imaš gornji dio, ja mislim, čekaj da vidim. Ovo je sigurno i skuplje, 100%, evo ti, 18 gornji dio, su on normalni. I da vidimo donji, 16. Ovo mi je baš jako lip, prelip mi je ovaj, prelipa mi je boja i sve. Ovo mi je jako lipa jaknica, kratka, samo što ja ne volim nositi ovako kratko. Baloner. Evo me, tu sam na pidžamicama, to mi je najomiljeniji dio.
baš svakakvih. Ovaj, lipi pijamica imaju, materijali su toliko mekani. Baš su mi lipe ove dole. I ova mi se jako sviđa. Devet. Znate kako je mekana? Ajme, prelipa je. Vidimo cijenu. Odvojeno gornje, donje. Gornje 7, do donje vjerojatno isto tako. Ova mi je baš jako lipa, vidi. Baš mi je lipa uzora, prelipa mi je. I ne kužim donji dio kao dugi, a gornji ovaj špavine. A meni je uvijek ledeno. Tako da, da vidimo ove. Ove bi trebalo biti povoljnije, 8 funti. Prošle godine, preprošle sam uzela ovakve neke slične i stvarno dugo traju. Stvarno su presavršene. Cijelo lito sam ih nosila i još ih imam, tako da jako lipi materijali. Ovo mi je baš lipo. Evo da vam snimim malo iz sebe. Uzela neke sitnice za Linu, za plažu i to. Nisam ništa našla sebi, ništa drugo nisam Lini našla. Baš jako teško naći brojeve. I evo snimam kasno na večer još jedan voiceover. Sad sam ušla u River Island i tu imaju sniženja na neke torbice i na neke novčanike. Svidjela su mi se ova dva, znači ovaj rozi i ovaj drugi. Ovaj mi se baš jako sviđa, samo što je ogroman. Prelip mi je ovaj. Ja mislim da on čak nije snižen. Ovu torbu su maksimalno snizili, ali ne idu mi ove boje, da je bar drugačija boja, da nije masilja. Ne znam na što da kombiniram, baš bi trebala biti onda ovih istim bojama, nemam pojma. Onda ova tamno plava koja je isto bila na sniženju, uživo izgleda puno lipše, ali nije mi dovoljno lipa da ju kupim, tako da samo sam gledala kako mi stoji. Unutra je stvarno prostrana i puno toga stane, ali nešto me tu nije štimalo. Onda idemo na još sniženih torbica. Ova mi je jako lipa u živo. Zašto na kameri nije toliko lipa kao u živo? Uglavnom prelipa mi je, ali opet ne dovoljno da je kupim. I ova koraljna mi je jako zanimljiva. Ova bila je isto bila snižena. Dobra mi je, ali nijedna mi se nije dovoljno svidjela da kupim. A sad idemo na ovaj dio torbica koje nisu snižene. Ova mi se jako svidjela. Ovo bi recimo uzela da je snižena sigurno. Mislim da je cijena otprilike od 45 do 50 funti. Inače su im torbice od 20 pa do 45 funti, tako nekako. Ova mi se isto svidjela za lito, ali isto ne baš. Mislim, nije mi se ništa baš nešto posebno svidjelo. Evo ga, ljudi, sila se na doručak. Sad ćemo malo chillat. Evo ga, ljudi, gotovi smo sa kavicom, a sad ću otići malo do tkmaxx-a da vidim jesu dobili šta novo i da vam malo posnimim. Ovo mi se baš jako sviđa. Ona je 40. Nije puno za tu torbu i za tu kvalitetu. Ovo mi se jako sviđa. Baš onako sportska za svaki dan. I ovako ja nešto tražim. Ne volim one koje su pune pretinaca i tako dalje. Ovo mi je baš onako, baš mi je dobro. Ovo je baš jako lipa, s tim medena 34, baš jako lipa. I baš mi se sviđa njegove stvari, nekako mi ima zanimljive sve i novčanike i sve. Baš mi je jako lipa. Ma evo i zeleno. I ovo mi se odmah svidjela, ali cijena je dosta visoka. Euphoria, normalno. Ljudi, ja sam utekla već nekoliko torbica, sve su snižene. Na invest, ovo je kao novčanik torbica. Ovo je baš onako praktično za ovako kad ideš negdje na brzinu, da staviš priko sebe, ne smetati, mala je, snižena na 15 funti. Ova Bessie je samo 10, to mi nikako nije jasno, 15 bila je 43, ne sviđa mi se nikako boja, ali je lipa torbica kvalitetna, kao što sam rekla, Bessie torbice su jako kvalitetne. Ovo je isto lipo, 12 funti, ovo je za preko, ovo je za ono, torbica za mobitel ovako kad ideš šetati. Kad ideš, onako kad ti ne treba ništa stvari, kad ideš na kavu i tako to. Da vidimo šta još ima. Ove Ted Baker torbice su baš bile skupe prije. Do duše jesu još uvijek, ali budne su mi nekako, plastične su previše i šta ja znam, 11 funti. Ne znam. To mi isto jako lipa.
Fiorelli, bila je 75, sad je samo 15 funti i baš je lipa unutra, pokazat ću vam sada. Ako uspijem s jednom rukom, kušat ću ovako. Baš je kvalitetno, baš mi se sviđa. Ja ću razmislit, pogledat ću dobro, pa ću razmislit. Ovo mi sad na cipelište. Ja ne znam da bi rekla da mi se ove sviđaju ili ne sviđaju, znači bile su 70, sad su 25, jako su kvalitetno, vidi se, znači mi ih uzmeš u ruke, ali ne znam šta bi rekla. Inače ja nosim 7, UK 7, tako da ovo nije za mene, ali se nadam da ću nešto naći. Što se tiče cipela, tu nema izbora, moram priznati, baš loše skroz. Da vidimo li ima za moju malu bekicu nešto. Pogledajte kako ovo je zanimljivo, rokovnik. Jeste ikad vidjeli lipši rokovnik? Znači, ja nisam. Vidite. Gledajte ga koliki je. Ja vama ne mogu opisati kako je ogroman. Ogroman je, čovječe. Koliko on može pojesti? Zamisli koliko ti kuću moraš imati za velikog pasa i koliko dvorište. Dugo nisam vidjela oko velikog pasa. Lip je. Mali mini haul. Evo, uzela sam ovu majicu. Jako je čudan materijal. Vidite, iza je malo kao ima ovaj dio i zato lipo iza jako stoji. Ne znam kako opisati ovaj materijal, ali onako malo je čudan, kao neki sportski, nemam pojma. Marka je ova. Bila je prije dosta skuplja, u tkmaxx-u je snižena i do struka je. Ja inače ne nosim ovako kratke majice, ali mogu vam reći da ovo baš lipo stoji. Nadam se da će biti dobar materijal da se neće ispucat. Tako da samo sam to sebi uzela. Onda uzela sam se ovu pernicu. Znači, rekla sam da sam dite u duši. Funta i po samo, to mi isto treba za engleski. Onda što sam još uzela, lini sam uzela ovaj kupači kostim, 4 do 5. Jer mi se 3 do 4 čini sve premalo i usko. Uzela sam joj još jedan, ovaj dvodijelni, isto 4 do 5. Prošle godine sam joj uzela neki koji je bio premal. Onda ove tajice uvijek uzmem u Primarku. To jest ove tajice gaće kao biciklističke. Ovo nosi na sve kad ide u park i to samo navuče gore neku majicu, to je to. I uzela sam joj ove 4 do 5 gaće na cvjetiće koje su unutra dosta tople. Bile su dosta snižene pa sam ih uzela. To je ništa zanimljivo. Onda uzela sam tamo u ovome poljskom dućanu, napokon dugo nisam bila pa sam uzela tu neke stvari. Uzela sam ove kuhače u Poundlandu zato što moram ove svoje baciti, znači sve su se toliko nekako uništile, grozne su, tako da sam uzela ove nove. I uzela sam ovaj punjač za moj powerbank i za moje slušalice. I to je to, ljudi, za danas. Evo još jedan haul od kasnije, pa ću vam to ubacit u ovaj haul, kao da bude jedan te isti, jel? Vlažne maramice. Uzela sam ovo. Ja mislim da ovo čak kopija nečega, nemam pojma koje je točno marke. Sun Kissed, ovo je olovka za obrve koju ću vam odmah pokazati. Imam neki gel koji je stvarno pretaman, pa računam. Uzela sam medium to light to medium. I meni se čini ova boja predobra. Baš mi se boja čini predobra i nije vam ono masno, nego mi se čini da će biti lako s ovim raditi, tako da vidit ćemo ako mi se svidi, onda ću uzeti više ovih komada. Ovo je inače Sun Kissed marka, ne znam li vi to imate, ali dosta povoljna marka. Onda uzela sam ovaj gel za tuširanje, onda nekoliko palmoliva,
to vam je sve to u funtu. Ovaj zeleni mi toliko lipo miriše i rasprodan je tamo. Očito zato što valja. Ako vidiš da je nešto prazno, onda vjerojatno, ako vidiš da je neka polica prazna, onda vjerojatno nešto, to, nešto tu ovaj valja. Uzela sam ovaj Garnier, čula sam, mislim probala sam ja ovaj, bio mi je skroz dobar. I ovaj Dao Fresh, inače najviše volim ovaj Fresh. I još jedno mliko za tilo. Znači od vazelina, ovo isto funtu i po, sve džabe, tako da jako mi lipo miriše. To je to, samo sam tu malo neke kozmetike uzela, ništa posebno. Imamo još jednu narudžbu. Čekajte da vam na brzinu pokušam pokazati. Uzela sam ovu Super Dry hudicu. Inače ja jako volim Super Dry i ovaj, odlična je kvaliteta odjeće. Hudica je onako malo size M i malo je do ispod stražnice. Ne znam sad kako da vam točno pokažem. Uglavnom u biloj boji. Dobro jutro. School time, ljudi. Evo da vam snijem grad ujutro u 9 sati, kako je lijepo mirno i svježe. Baš mi se sviđa kad ovako nema nigdje nikoga. Evo ga ljudi, došao nam vrtlar da nam riješi ovaj travu i sve, i ovo grmlje sa strane. Ali ne gleda, vid kako uživa. Komentira čovjeka kaj, čovjek ima veliki drog, čovjek ima veliku guzicu, čovjek ima veliki nos. Evo s ljudi, idemo jedan shein haul. Moram Linu u vrtić vodit za 5 minuta, tako da sad ću ovo na brzinu snimit, pa da vam pokažem što sam uzela. Ovo je tepih za WC. Evo kako tepih izgleda i stvarno jako malo, očekivala sam da bude veći, nisam gledala centimetre, jako je malo, ali je stvarno prelip, prezanimljiv. Evo ljudi, odvela sam Linu u vrtić, pa nastavljamo dalje, nisam nikako mogla snimati dok je ona bila tu. Ako čujete neku muziku, to je ovaj vrtlar koji pušta muziku, tako da uživa lipo dok radi. Svaka njemu čast. Evo ga što sam uzela, znači ovo je ono za WC za staviti šampone. Ja se nadam da će ovo stati na zid, da mi neće skliznit. Uglavnom to mi baš triba, zato što stavljam stalo na prozor, pa ono bez veze. Nadam se da će stati jer vidim da svi naručuju. Onda ovo mi je za mobitel. Ovo su vam one koje stavite u masku da možete nositi oko vrata, ako znate na što mislim. Nemojte gledati moje nokte, malo prije sam čupala, skidala, jer ću večeras raditi nove. Ili sad probaću, reću vam, pokazat ću vam što sam uzela za nokte sve. Tako da ovako vam to izgleda i dobiješ oko 5-6 komada, tako nešto. Da, uzela sam ove da produživati nokte. Ja nemam pojmenja, ovo je jako teško koristiti, ali ja sam to uzela čisto da probam. Evo kako izgleda. Evo vidite, i onda stavite to na nokte, ja ću pokušati sama napraviti pa ćemo vidjeti kako će biti. Iduća je ova jastučica koja je prelipa, baš je lipo proljetna, ja sve roze u kući imam, kao što znate. Imam roze dekice, čupaste i tako dalje, tako da mislim da će se ovo baš jako lipo uklopiti, samo sam jednu uzela. Pa ćemo vidjeti ako bude dobra, naručit ću još. Iduća su ove četkice za nokte. Sad ću vam otvoriti i pokazati. Mislim da su baš precizne i da ću moći lipo to ja sve staviti što tribam. Tako da vidit ćemo kako to funkcionira. Onda maskica za mobitel. Ovo gledam već neko vrijeme, a uvijek se brzo rasproda. Tako da sam ju morala uzeti. Baš je onako neobična, nisam ako nikad imala, neobična je i skroz je lipa. A i kažem, nikad nije na stanju, ne može nikako naći, pa sam je ovaj uzela. Onda ovo je isto za nokte, neću vam ni otvarati. Za produživanje noktiju to kao staviš na nokat pa u lampu, ja nemam pojma ljudi. Neću puno pričati dok ne isprobam. Onda ovo mi je sve što mi treba za poli gel unutra. Probat ću i poli gel, probat ću i builder gel, tako da vidit ćemo. Čovječe, kakve su ovo tipse? Ovo su ovako male i uske ove tipse, sve uče mi nisu dobre. Ova vodica je da možeš rasporediti gel po noktu. Dobiješ ovu četkicu, ovu kopčicu da staviš da ti stoji na noktu. Jednu turpiju, vidit ćemo, ne znam i kvalitetno iskreno, ali vidit ćemo kako će biti. Onda ovo mi je isto za nokte. Zamaknica strane višak. Ove šljokice sam uzela isto za nokte, ovo je većinom haul za nokte, mislim zbog toga sam naručila, tako da ubacila sam druge stvari, ali bitno mi je bilo da naručim sve što mi treba za nokte, tako da ove šljokice.
Lipo mi izgledaju, a vidit ćemo, ovo se prosipa čini mi se. Onda uzela sam i ove blazenice za nokte isto, jer ne možeš sa običnim blazenicama skidati, trebaju ti ove, tako da uzela sam, ne znam koliko tu komada ima. A ovaj nožić jer mi je zadnji puka, imaš više vrsta ovih nožića, očito je ona loša kvaliteta bila. Tako da sam uzela ovaj, valja će mi ovaj radit. I ove zadnje dvije stvari su isto za mobitel, za kameru. Ovo je za zaštitu kamere, zato što imam neki šljokičavi koji mi toliko ide na živce, previše mi svitli mobitel, tako da sam uzela ove obične. I još jedan rozikasti, čekaj. E, ovaj mi se baš sviđa, ovaj kao rozikasti, jer nije bar šljokičavi. Dobiješ ovo za brisat, dobiješ ovo i to vam je to, ljudi. Ja ću sad pokušati raditi nokte, neću vam snimati, ali ću vam snimiti ako uspijem napraviti. Evo ga, ljudi, još jedna narudžba. U ovom videu samo narudžbe. Dakle, uzela sam ove naočale koje sam vam pokazala, koje sam naručila, bila za Anu, samo smeđe. Uzela sam sebi ove crne i ljudi, toliko su ugodne, udobne i neću sad reći da su kvalitetne, zato što ih nisam dugo nosila, tako da ne znam. Ali jako lijepo stoje, baš su ugodne na nosu i sve, tako da velike preporuke sa eBay-a sam ih naručila. Eto, još mi je to danas stiglo i to je to što se tiče narudžbi.